glumac Svetislav Bule Gontić rekao mi je treba se nađemo na uglu Palmotićevoj i Lole Ribora. Tu su manje više, malo više u Palmotićevoj. Rekao je da me vodi, evo ga, samo me ne zgazi. Gde si, Bule? Evo me. Ovde je prometno dosta. Pa jeste. U Palmotićevoj. Jesi spremna za vožnju? Ja jesam. Gde me vodiš? Je, sad ćemo da imamo. Negde van Beograda, ali tako? Van Beograda ćemo se proći. Kriveno mesto. Zato nećemo ni da kažemo gde je. A nećemo. Ovako, prvo bezbednost. Kaciga. Evo ti kaciga, ovo je ženska kaciga. Ješ da mi pomogneš? Hoću. Evo, uvatiš za ove krajeve. Dobro. Evo sada jedna lekcija postavljanja kacigi, da. Tako, povučeš, namestiš lepo. Ovako. Onda ovde, recimo, zatvoriš. Kako mi frizura? Izuzetno. Kaciga vam stoji izuzetno. I ako hoćeš, ovde više imaš. Evo, pogledajte sad ovo. Opa, znači ne treba mi naočare. I rukavičice. Malo su veće, pošto... Malo su stvarno veće. Da, ovde ćemo da ovo zatvorimo ovako. Dobro. I idemo da se vozimo. Koji je ovo motor? Ovo. Ovo je Suzuki Intruder. To je teretno vozilo, drugačije rečeno. Lep je dan, pravi dan za vožnju. Sad ću ti pokažem kako ćeš da sedneš. Jel prvo ja? Ukopčaj se. Pa ne znam sad stvarno. Izvinite, molim vas. Evo ga. Sad smo u kompletu. Sad smo u kompletu. Evo, slobodno sad. Aha. Jel možemo? Može. Datira, voda mi još od tvojih tinejdžerskih dana, ali tako? Sam u pravu? Pa jeste, moj ovaj otac, ne znam šta mu je bilo, daleke 1975. mi je kupio prvi motor. Pony Express, 50 kubika, dvotakni puh. Ne znam kako imao hrabrosti, mislim, da to uradi. Ali imao je poverenje, očigledno. Tako da ja od tada negde sa mojim drugovima iz mladosti, na kraju krajeva smo se zajedno vozili i ta ljubav je ostala do danas. A čekaj, ti se razumeš i u mehaniku? Pa u to vreme si morao da se razumeš u mehaniku. Na kraju krajeva, ja sam... Opet moj otac je verovatno dobro razmišljao. Tamo negde 73. četvrte, pete me dao na... Hajde, neku vrstu zanata kod jednog Čika Dukića, predratnog mehaničara. A s druge strane, to je bilo pitanje časti. Da znaš da popraviš malo svoj motor, da znaš šta radiš. Dobro, sad sa ovim čudom mogu se snađeš. Pa, znaš šta, ovo su sada moderni motori. Ovaj motor ima 32-bitni procesor. Mnogo elektronike u sebi, mada je ogoljen. Nema, recimo, ABS, TCS. Ovo je cruiser, ali power cruiser, takozvani. I da li znaš koji ti je ovo motor po redu u životu? Do sad? Pa nisam ja mnogo promenio, ali od tog Pony Expressa, ko se ima jedno dva komada, vozio sam ovoj 15-icu, plavu, sa heblovima, koje sam sam pravio. Pa onda neke jave čezetke, pa su se pojavili Japanci 80-ih tamo, pa sam vozio kavu, pa šta, ne znam ni ja više šta sam sve vozio, ali nisam mnogo, možda jedno 7-8 motora sve zajedno. Pa sam onda pravio jednu pauzu, znaš, itka. Ono kad je krenulo 90-ih tamo, pa... I onda sam opet tako sada, eto, za grad imam i skuter i tako, vozimo se. Ti si član jednog ozbiljnog bajkerskog udruženja, ili tako? Stalno se okupljate, družite se. Jes. Kako znam, vikendom putujete na razno skrivena mesta. Da, skrivena mesta. Moto zajednica je u Srbiji velika. I ima svoje korene koje idu daleko u prošlost. Znači, bukvalno predratne korene. Sa mnogo divnih motora koji se i dan danas kod ljubitelja entuzijasta mogu pronaći. I inače je region razvijen što se toga tiče, nego su nas sve ove nesreće i ovi ratovi omeli u jednom, da kažem, jednom socijalnom formatu generalno. Ali moto zajednica je velika i ima ozbiljnih ljubitelja. Ja sam jedan samo od vozača i jedan od ljudi koji voli motor. Ali to je jedna lepa i velika priča.
ali moto zajednica generalno, ako posmatramo, najvažnija stvar što se mene tiče zbog mladih vozača je u stvari bezbednost. Bezbednost u saobraćaju. Ovaj put kojim se sada vozimo, što reče jedan moj drugar u žargonu Ralja Ring. Ovo je Ralja Ring? Pa da, obilazimo sada Avalu, idemo prema Ralji, kasnije se ide tamo dalje, Maranđelovac. To je to što si mi rekao, pa... Da, ove lepe krivine ovde. Ja nisam znala šta je, pa si rekao, e, pokazat ću ti. Znači, ovo je Ralja Ring. Prošli smo Avalu, tako? Da. Ovo je jedan lep put u kome treba uživati ako se već čovek vozi zadovoljstva. Motorcikl je transportno sredstvo od tačke A do tačke B kao i automobil. I tu treba odvojiti neodgovornost, a onda emotivnu kategoriju i ostale kategorije kao što su strast, objektivne okolnosti da je ovo saobraćaj i da nema mesta ludiranju i jurnjavi. Ako već treba da se, onda se neka se uživa u okviru onoga što socijalno i bezbednostno ne ugrožava ni drugi učesnike u saobraćaju. I zato treba edukaciju posvetiti mladim ljudima na motorima da, ako hoće da jure, neka idu na karting ili na neku stazu. Evo, putuješ sa motorom po svetu? Putujem. Gde si bio? Što pamtiš? Pa, kao i mnoge druge grupe koje voze motor, ja to ističem posebno, vozimo se svuda po Evropi. A naravno, od austrijskih Alpa, francuskih, italijanskih, pa po Italiji, Rumuni i naravno po našoj prelepoj zemlji. Koja ti je destinacija onako ostala u pamćenju? Pa ne, Alpi su prosto destinacija koja ne može da se zaobiđe. Koja je nezaobilazna ako čovek može da odvoji vremena i nešto novca i da priušti sebi jednu nedelju na Alpima. To je za sve motoriste prosto nezaobilazna destinacija. U Srbiji bilo gde da krene čovjek. Bilo gde, da. Evo recimo, evo sad ovako, do Paraćina pa prema Zaječaru. Pa to je divan put tamo, pogotovo kad se popnete gori, recimo skrenete desno pa se spustite prema Sokobanji. Ili ako se krene Ibarskom pa se skrene levo, šta znam, prema Kragujevcu, pa Vranje, pa Tara, pa Zlatibor, Zlatar, Kokin Brod, Prijepolje, gde god krenete, u stvari je fantastično. Tako je. Tako je. Da, da, da. Pa i ovde nam je, ovo je pit stop. Vole, stigo smo mi skoro do Ralje, jer smo nam samo ulazku u Ralje, ili tako? Prošli smo čuveni ring. A da, to tako se zove, znaš, to je popularno ovako, ime malo, neko se šali u jednom trenutku. Ali evo, to je to mesto, da, to je to mesto. I ovde dolaze bajkeri? Pa dolaze, da, motoristi, non-stop, ovo je jedno, tako je to, lepo jedno mesto, gde se okupljamo, tajno mesto, a u stvari, nije toliko tajno koliko je javno, jer su svi motoristi ovde, ali opet, ovo je bekstvo neko i od grada i od formata tog celog i od gužve i od buke. Dobro, mi smo se sad vozili kojom brzinom? Pa, u niskom letu. U niskom letu? Ne, naravno ne, vozili smo se najnormalnijom brzinom, nego na motoru sve to izgleda malo drugačije, jer je neposredan taj kontakt, pa onda deluje da je možda i brži, ljudi se malo plaše, ali smo se vozili u normalnim granicama. Ja to stalno potenciram. Klinci malo drugačije razmišljaju o tome, ali bezbednost je, mislim, najvažnija da bi se dugo i lepo vozili i da bi to zadovoljstvo zaista potrebalo, moraju da razmišljaju o svojim postupcima,
vožnja nije gas, nego je u stvari procena situacije. Mi koji imamo malo više možda iskustva i godina, obaveza nam je kao, hajde da kažem, svesnih članova zajednice, da obratimo pažnju i da skrenemo pažnju, pogotovo u mlađima. S druge strane, skrenemo pažnju svim vozačima da obratimo pažnju jedni na druge. Otprilike u 25% svih udesa učestvuju motociklisti nesrazmerno u odnosu na broj vozila. Pored tvoje porodice, ili tako, dve velike ljubavi, motore i vožnju na motoru i još jedna velika ljubav, gluma, odnosno ono što te sad preokupira, a to je funkcija direktora pozorišta osnovne kulture Vukarmić. Jeste, znaš kako, lepo je da čovjek može da radi ono što voli, da ima takav prostor u životu i takvu vrstu i odgovornosti na kraju krajeva. To je zaista, zaista lepo se sve to i u kreativnom smislu negde objedini. Ja jesam u toj velikoj zajednici, ako te tri stvari pominjemo kao neku zajednicu. Mnogo naših drugara, evo to je ona priča što smo se vozili, pričali, su obišli ceo svet motorima i meni je drago da sam deo takve jedne priče, eto, kao jedan običan motorista. S druge strane, ona pauza 90-ih koja je bila, pa sam pravio i onda sam se, eto, vratio kroz neki skuter po gradu, obavljajući posao i rekao, pa čekaj, ovo je fantastično, motor kome sam se vratio opet vožnji, mi je vratio sve ono najlepše u životu. Vratio mi je osmeh na lice, vratio mi je drugara iz detinjstva, iz mladosti. S druge strane, ja sam ceo život u mom poslu u glumi, to je nekako, eto, deo života više. A poslednja stvar koju radim je, mada sam je već imao prilike 97. budem direktor Terazija, tako da imam to iskustvo, ali je važno da su sada malo promenjene okolnosti. I što se tiče mojih godina, i prosto čovjek u nekim godinama ima i drugačije potrebe, ideje, motive. I mislim da je ovo možda najbolji trenutak da u, što bi negde i bila dužnost naš, s kojoj smo malo, ajde da kažem, zreli, da ne upotrebim drugu reč, da obratimo pažnju na mladost i da im damo šansu. Po modelu, ta ustanova kultura se ne razlikuje od drugih ustanova. Na kraju krajeva i program koji je pre bio. To je jedna multikulturalna tačka. Tu ima i tribina i predavanja i mala scena i velika scena. Opet to je kuća pisaca, da je tako nazovem. Ako je već ustanova kulture Vuk Karadžić, ako je jedna scena, se vrlo lepo, zahvaljujući kolegama, zove Aleksandar Popović, onda bi tu trebalo imati u vidu da je u stvari ono što jeste osnova ideje izvođačkog dela naših literarni predlog, dakle, obrati pažnju na naše mlade domaće pisce i naravno ostale izvođače. Na repertoar, ili tako? Jeste. Ali što se toga tiče, evo recimo, ako ja napravim tu lepu saradnju sa Univerzitetom umetnosti i dam šansu da se diplomske predstavi, ne samo FDU, nego i muzička i tako dalje, svi koji se bave izvođačkim aktivnostima, ko bude u nekom smislu pokazao najbolje rezultate, da ja sad ne budem preoštar u tom definisanju i arbitriranju, pa ja ću mu dati jednu sigurnu produkciju. Dakle, to je već jedna ozbiljna šansa i lepa šansa. Dakle, kada bih mogao, napravio bih to jedno mesto gde će se negde, gde će mladost imati priliku da započne, da mi damo šansu da započnu svoj neki životni put. Sa bilo koje katedre, ne samo gluma, naravno, tako? Da, definitivno, da. Pa ja se sjećam i vremena kada smo u SKC-u i u regionalnom smislu razmenjivali tu vrstu iskustva i radili su i likovnjaci sa nama i sa muzičke akademije. Zato mislim da je dobro da takvo mesto postoji, da u stvari razmeni tih kreativnih iskustava njihovih se rađa nešto novo. Ja ne znam kakav će rezultat biti. I dobro je da ga ne znam. Zašto bih znao nešto što treba tek da se stvori? Bito da imaš cilj. Da, jeste. Međutim, s druge strane, Vitka, znaš, važnija je stvar da se malo preskira. Dakle, upravo to što ne znamo šta je i šta će biti cilj je ta vrsta neizvesnosti i reskiranja koja u stvari dozvoljava kreativnost. Svaki odlazak u pozorište za naše gledaoce i za publiku je u stvari neka refleksija prema onome što žive. I taj posvećeni ritualni prostor pozorište ima tu funkciju u društvu. Međutim, atributi društva onog starog već polako zaostaju i moraju da ustuknu pred nekim novim vremenom. Tako da mislim da se treba okrenuti ka budućnosti, a ovo što je bilo neka samo bude u nekoj osnovi. U
koliko predstava trenutno igraš? Pa ne igram mnogo. Igram jedno na Terazijama, igram predstavu koju već od 90. godina smo postavili premijeru, neki to vole vruće, preko 450 puta igramo, to ja više ni ne znam. Kad je fenomenalna, naprosto. Da, zabavljamo se i mi i publika na naše zajedničko veliko zadovoljstvo. Tu smo zahvalni zauvek Soji Jovanović i naravno celom tom timu koji je imao dovoljno vizije i slike da nam da taj prostor za igru. I ta velika deca koja su to tada započela su nam dala prostor da se mi sada malo mlađa deca igramo i da to opet ostavimo nekoj drugoj deci. Tu radost igranja. I igram, recimo, u ateljevu igram u mojom matičnom pozorištu jednu predstavu u podrumu ateljeja Jordana Cvetanovića, jednog mladog pisca našeg domaćeg. Vrlo jednu, onako, kritički, u jednom socijalnom smislu, nastrojen jedan tekst. Tri glumca tu igraju, Terapija se zove i tako. Vrlo interesantno. Anoliko si filmova nasnimio, mislim. Jesi. Najčešće si igrao sa Sonjom Savić, je li tačno? Pa ispada tako, mi se znamo naše sedme godine, kad smo baš bili klinci kod Bate Miladinovića i Anite Brzanović. Jeste klasići? Pa ona je malo mlađa. Sonja je bila mlađa. I da, tako da smo kao prosto bili nerazdvojni od detinjstva i da nije bilo Sonje, konačno ne bih ni igrao, recimo, Uživati kod sa mnom na svetu. Negde ona videla mene kao partnera u tom smislu i naravno dalje imala je ogromnu energiju. Ali, nažalost, zato ja i ne volim da pričam i o Sonji, jer je to tragedija njene i njene porodice i svih njenih prijatelja i to prosto, eto, nije za priču. Desi se putovo van naše lepe i drage Srbije. Šta onako posebno pamtiš? Pa dobro, Alpi su nezaboravni, zaista. Stelvio, Grossglockner tamo, Nokalm je još i najblaži, ali sve tamo, Dolomiti, tamo Marmolada i ceo taj oko Arabe, ceo taj kraj, to su fantastični predeli. Jako je dobro za turizam imati dobre puteve. Oni imaju dobre puteve. Da, oni imaju dobre i oni su to vrlo jasno ukapirali, nije to lako izvesti, ali da biste došli od te destinacije i oni to apsolutno, mislim da letnji Inkam imaju na Alpima bolje nego zimski, obzirom na količinu vozila i ljudi koji tu preko leta prođu. Ali opet kažem, naša zemlja je jako lepa. Lepo je kad počne bagrem da cveta i kad se vozite kroz Srbiju. Mislim, ja vozim i zimi, nemam problema. Ali moram priznati da su Alpi najzanimljiviji. Čim pređete granicu, recimo, zavisi od vegetacije, ali kad prestane drveće i kreće, i onda pređete i u sred leta ima snega po 2 metra okolo, to je stvarno spektakularno. Italija je cela kao istorijski spomenik. Realno. Toskana, ja sam imao prilike sa drugarima da prođem ceo taj severni deo Italije, ali i ovu Jadransku obalu, recimo SS-16 Adriatika, od Barija pa sve do gore preko Ancone. Imam jednog prijatelja koji živi tu ispod baš Ancone, Pedaso tamo na obali. I to je fantastično voziti motor. Italija je divna, divna. I koliko vas to ide? Pa u grupe, zavisi od grupe, ali nisu po 4-5 vozača možda ima u grupi. Inače, veća grupa počinje mnogo da usporava, onda se tempo, drugačije je tempo. Sad su druga vremena, sad su moderni materijali. Ja kad sam bio klinac, imao si novine ispod farmerki, a sad su potpuno materijali koji dišu. Donji veš i tako dalje. Meni je sada oprema kao karoserija, kao da nosim klima uređaj na sebi, mislim. Sad je mnogo lakše voziti, drugi su motori, ali naravno sve se ovo oslanja na neku tradiciju, mototradiciju, što se tiče samih motora. Tako da sve to zajedno vuče jednu lepu priču sa sobom. Moto zajednica, mnogo žena vozi motor ovde, to ljudi ne znaju, postoji ozbiljan broj žena na motorima. S druge strane, osim, mi stalno potenciramo tu strast i ljubav. S druge strane, skuteri, motori su ozbiljno prevozno sredstvo za grad. Personalno, ali vrlo se lako prolazi kroz gradsku gužvu i zato su to, mislim, pogledajte, Italija, Madrid, Španija i već. Motori su upravo iz tih razloga u velikoj potrebi. Zato je potreba međusobna tolerancija između motorista i kola. Treba da vodimo računa jedni u drugima.
Sećam se 80. godina kada su bili momci na motorima jako popularni i onda se skupljalo na određenim punktovima u Beogradu, a naročito na Ušću. Da, da, Ušće je i dalje nezaobilazna polazna tačka i s tih godina momci su i dalje tamo. Jel tako? Oni, pa ima nekih momaka, da tako kažemo, iz tog doba koji su obeležili i u motosportu i tako dalje. Mi svi sedimo kod Radeta Vojvodića na Ušću i dalje smo u klubu, tamo se razgovara, razmišlja, priča, iskustva iz različitih, ljudi su iz različitih sfera, ovaj, i posla, i obrazovanja, i svega, i svi se sjajno družimo. Kad pričamo o mladim ljudima, sad ti radiš sa mladim ljudima u Vuku, je li tako? A kako se čini ova nova generacija koja dolazi? Pošto ih pratiš tamo i na FADU i u... Da. Pa čovjek ne može da izađe iz nekog osjećaja da mu vreme prolazi i ona čuvena rečenica kad sam ja bio mlad, ali ja nekako se ne vezujem za to, mislim da je svako vreme pravo vreme. Pa i ovo vreme koje je za neku našu decu koji imaju sada 23 ili 19, njihovo pravo vreme. I ja sam maksimalno, bez obzira što ne prepoznajem zbog svojih godina možda komunikacijski kod koji oni imaju, ali sam spreman da ih podržim i ne znajući šta je to. I mislim da imamo sjajnu mladost, najkreativniju moguću. Na kraju krajeva, eto, naša je dužnost da im bar nešto ostavimo. Ako ne mogu ništa drugo da im ostavim, mogu bar da im ostavim malu šancu. Mnogo smo se nešto ljuti jedni na druge. Nekako, mnogo se ljutimo, ja mislim, znaš, nekako mislim da to postaje samo sebi svrha, a mislim da bi trebali da mislimo na budućnost. Mislim da treba da budemo tolerantniji. To sam rekla, tolerancija. Jeste, potpuno si upravo. Ja mislim da je to najbolja poruka za kraj ovog razgovora. Samo još malo budemo tolerantniji jedni prema drugom, slažeš? I mi još jedan krug da napravimo. Apsolutno. Ajmo.